kad se dođe u Brno, onda se primeti da mnogo toga ima veze sa ovaj krokodilom. Imate radio krokodil, imate krokodila u tržnom centru Vanjkovka, imate Brnjenka, koja, to je lanac prodavnica koje imaju onako simbol krokodila, onda imate tramvaj koji se zove Brnjenski drak, to je sad novi, imate Brnjenski drak voz koji ide prema Pragu, ako se ne varam, a sve to u suštini potiče od krokodila. Kakve veze ima krokodil i Brno? Pa, ima tri priče. Prva priča kaže, najverovatnije je neki maharadža tamo 1608. godine poklonio krokodila tadašnjem caru Mati Habsburškom, koji je stolovao ovde u Brnu, u zahvalnost što ga ovaj ugostio i sklopili su neke poslove, šta li već. Ta priča je donekle potkrepljena tim što navodno nekim spisima ima da je taj krokodil negde 1700 i neke već bio prepravljan, jer su ga napali crvi. Druga priča kaže da, u stvari, kada je građen grad Trutnov 1008. godine, da su tadašnji ljudi koji su gradili taj grad tamo, navodno, u nekoj pećini ubili krokodila, poklonili su ga Brnu u znak da bi dobili pečat i status slobodnog grada, pa zato grad Trutnov ima sada pečat sa dvoglavim krokodilom. Kako je došao krokodil do Trutnova? Verovatno od ovih krstaških ratnika. Treća priča, i koja je onako najviše češka priča, da kažem najinteresantnija, jeste sledeća. Navodno, pojavilo se neko životinče ovde u reci Svratki, koje je uporno napadalo ljude, životinje i šta ja znam. I sada, posto je to sve veći problem predstavljao, nisu znali kako da se reše toga. Grad, to jest gradski oci, su ponudili bogatu nagradu onome ko ih reši te pošasti. I došao je jedan mesarski šegrt koji je išao u stvari od mesta do mesta i bavio se, ono što kaže, koljem po kućama, alat nosim sa sobom. I u kafani je naravno čuo tu priču i rekao, nema problema, obezbedite mi jednu kožu od vola, od krave, i negašen kreč. Ja ću da vas rešim to stvorenje. On je uzeo tu kožu, napunio je s tim negašenim krečom, odneo dole na reku i ostavio. I krokodilčić je došao, gladan, pojao je tu kožu napunjenu tim krečom, ušao u vodu, kad se napio vode, kreč je počeo da radi i on je navodno eksplodirao. I onda su ga uzeli, doneli tu gradsku kuću i okačili su ga zbog turista. Alem, to je inače pravi krokodil. U suštini, koja od ove tri priče je tačna, nikad se nije saznalo. Pretpostavlja se da je najverovatnija ta priča da je to pokolonio taj maharadža Matijasu Habsburškom kralju, a svakako ovo je pravi krokodil. Izduva nos, brate mili, i krokodile namignu kad je ona donula nos. Je. Pravi krokodil, pravi, nekoliko puta su ga restaurirali, menjali su mu delove i kože već i šta, pošto su ga malo i crvi napali, a stvarno je pravi krokodil, ima sigurno preko 500 godina. U pitanju je nilski krokodil. Ovde vidimo autohtonu vrstu, brnjanski drag, kako spava. Postoji još jedna legenda, navodno, isto u kafani, bože moj, debi drugde. Opkladili su se jedan tesar sa tamo ljudima u kafani, da je on dovoljno sposoban da ujutru iseče drvo i da uveče od tog drveta napravi točak za kola i da ga donese do Brna. Inače, on nije bio iz Brna, on je bio nekih 40 km odavde i navodno on je to odradio, otišao je u šumu, ujutru je odsekao drvo, da uveče napravio točak, dovezo ga kao navodno do Brna, ali su ga svi smijali, rekli su da je lažav i da to nije istina. Međutim, kao u znak toga, zaista ovde u staroj gradskoj kući visi točak, to je tako zvano to brnjensko kolo, navodno uspomena na tu legendu. Sad, koliko je to tačno, to je verovatno čista legenda, pa je ovo neka replika da to bude zanimljivo. Okačen je tu odmah pored draka. Inače, nalazimo se u staroj gradskoj kući, u centru Brna. To ovde u staroj gradskoj kući, inače ovo se zove Stara radnica, radnica je gradska kuća. Baš to verovatno vuče naziv od nemačkog Rathaus, što je za gradsku kuću. Ovde gore se nalaze, kao što vidite, detalj na fasadi i ono u sredini je krivo. U čemu se radi? Ima dve priče. Meni je ona druga verovatnija, vidjet ćete i zašto. Prva priča je navodno da majstor koji je to radio nije bio dovoljno plaćen.
I na kraju, pošto je bio ljud, posvađao se sa gradskim ocima, uzeo i zabrljao je zadnji detalj. Druga i po meni realnija priča je da je majstor bio pijan, što ovde za Čehe uopšte nije čudno, i da je tako pijan dok je završavao ovo iskrivio. Sad evo, ovako sa strane se to baš ne vidi, ali probat ću kad stane, evo, ono u sredini je krivo. Tako da i to je još jedan detalj. Oni vole tu mitologiju i tu simboliku, tako da to je vrlo interesantno ovde. Na Trgu Slobode nalazi se ovo falusoidno arhitektonsko čudo, da se tako izrazim, u obliku one stvari. To je u stvari astronomski sat. Šta taj sat radi? Taj sat, evo sad ću da priđem pa ću da snimim, mada teško je tu pohotati. Konkretno, na tom satu se nalaze neke otvori i neke rupe, mada meni se čini da taj sat ne radi trenutno, ali ajde, nema veze. Gornji deo su sekunde, pa su minuti, sati, i svaki dan u 11 sati kroz ovu ovde rupicu, tu stvarno ljudi gurnu ruku i navodno ispadne neka kugla s nečim. Ne znam, viđao sam ljudi da tu stoje, čak stoje nekad i u 2-3 popodne, ne znam zašto, guraju ruke, ali nikad nisam video šta je to. U suštini o čemu se radi. Kad su ovaj grad opsedali Šveđani 1640 i neke godine, ako se ne varam, navodno, opet jedna od legendi, je da je švedski general rekao, ako Brno ne padne do podne, da će da odustane. I sad, gore u katedrali Petrovoj su monasi uzeli i podne su zvonili u 11 sati. I u suštini ovaj kad je čuo da zvoni podne, mislio da je to podne, on je navodno odustao od opsade grada. I zato je sad postalo pravilo tada da ta katedrala zvoni umesto u podne, zvoni u 11, a ovo čudo ovde, ovo, izbacuju neke kuglice u 11 sati.